Zdravo svima, dragi prijatelji, pratioci, ljubitelji stripova. Znate kako, retko se dešava da se na buvljaku, nekom bilo kom lokalnom buvljaku, pronađu dobri stripovi, ali desi se s vremena na vreme. Znači, bude i toga. Meni se posrećilo pre neki dan, tako da sam na buvljaku pronašao hrpu interesantnih stripova, gde ima i nekih baš fino očuvanih ređih, za pristojan novac, da ne kažem jeftino, i u ovom videu ćemo ih prikazati. Idemo! Strip zabavnik broj 5. U stanju 5 glanc, takav se baš retko nalazi, ne samo na buvljaku, nego uopšteno. Znači plen, baš plen. 8. strip zabavnik. Ovde, nažalost, neki ljubitelj plavuše izvadio poster Debore Harry, ali ostalo je onako pristojno. 19. strip zabavnik osrednji. Zatim tu je 96. strip zabavnik, baš onako valja. Ovo je dosta retka stvarčica, nažalost, evo, neko je zadnju koricu tu uništio i fali zadnja stranica dodatnog stripa. Ovo je bilo nešto onako usput, uzmi uz sve što si kupio. Ovo je isto onaj specijalni broj, samo fali prvi Blackov strip, neko ostavio marka. Ovo je 26. strip zabavnik bez korice, znači to je onako došlo usput, 2 eksa i 2 stripoteke, znači poklon uz kupovinu, da ne stoji čoveku. Onda, Umpah Pah, vrlo retka stvar, samo što nije nešto očuvan, ali je kompletan i valja. Biser strip 10, odnosno 12, pardon. Conan Saga 5. LMS 330 Bela indijanka Kid Teller, redak, kompletan, nema nažalost zadnju koricu. Onda imamo LMS 718 Veliki Black, osrednji. LMS 768 Novogodišnja noć, skoro savršen, takvi se baš retko nalaze, znači za 5 minus ima mali prelom. Ovde, ovo je skoro pa kolekcionarski. Zlatna serija 727 Komandant Mark. Zlatna serija 816 Komandant Mark. Zatim imamo Nikad robom, 312. broj, osrednji. Crtani romani edicija bestseller, 29. broj. Mini strip Vest, 7. broj. Mini Vest, 34. Zatim još jedan mini strip Vest, 47. broj. Mini Vest, kako je ovo simpatično ovdje, vidite ovu poruku. Keo, probudi me kad dođe Cvele sutra, to je oko 8 ili 9 sati. Kaže Ćaletu, nek mi izvadi potvrdu za prosek plate u potpisu peda. Tako su se nekad ostavljale poruke, znate, na stripu, a računalo se isto ovako, znaš. Baš podsjetnik na neka ona davna vremena. Imamo još nekolicinu mini vestova. Evo ga, 90. broj, svi su savršeni, 92. Pa 95. mini vest, 96. Zatim imamo 97.
98. I 100. Neki ono kao sa greškom gde je unutra 99. u stvari. Na opačke upakovan. Ko će ga znati. Zatim malo giganata. Evo ga jedan komplet gigant. Unutra su brojevi 25 Bob Moran i broj 26 Phil Corrigan. Sasvim pristojno očuvan. Zatim imamo 15. broj giganta, pa 30. Četrdeseti, 43. Pardon, ovo je 42. i 43. Horor, ovo je 4. Još jedan horor, baš onako fin. Ovo je 6. broj ove kultne edicije horor. Mali Marvel je sad pred nama. Ovo je veći deo kompleta. Njih ima ukupno 32, a ovdje ih ima 23. Prvi broj. Ovo je drugi. Ovo je treći. Kompletni su sad, stanje se vidi. 4. 5. 6. 7. 8. Onda broj 12. Broj 13. Broj 14. Broj 16. Zatim 17. Broj 18. Broj 20. Broj 22. 23. 24. 26. Ovo je 27. bez korice. 28. 31. i 32. broj ove edicije. Imamo još i ovo je X-almanah je, znači tu ima retkih stvari. X-almanah komplet samim tim što je komplet, tu su neki brojevi na 300, 366, 370, znači to je ređe. Broj 2, čim je u pitanju broj 2, nije nešto izvrsno očuvan, potpisan je, ali je broj 2 kompletan i mora da bude redak. Broj 96 je kod ove edicije prilično redak iz razloga što je u pitanju ovde strip premijera. Prvi Aster Blistok je prikazan u Jugoslaviji u tom X-u 96, tako da je to retkost. Zatim imamo broj 32 koje treba da ide ispred, niži broj, ništa posebno, Buddy Longway u njemu. Kad smo sad kod retkih, moramo reći da je ovaj 130. ređi zbog ovih priča o Bruce Lee-u, tako da i on spada u tu kategoriju ređih, onako uslovno rečeno ređih. Ostali su brojevi manje više OK sad, sve zavisi o stanju. Imamo 165. Imamo 179. 188. X. Ovo je malo slabiji, 220, čini mi se 4, da, 224. Fali deo naslovnice, kao što vidite. 281. baš onako fino očuvan. 285. ovakav kakav je. 305. 339.
347. X takođe. 348. 367. Još jedan 370, ima ga i u onom kompletu, pa evo ga ovdje ponovo. 372, jako lep. 373, takođe lepo očuvan. 374, savršen. 375. 380X. 389. I 401. To je sve za danas. Hvala svima što nas pratite. Do narednog videa. Srdačan pozdrav.